izlaganje mog kolege, ne znam da li mogu da dodam nešto ili da oduzmem. U principu to je to. Nema. Jedan moj stariji kolega, daleko stariji od mene, naučio jednu stvar, rad se uvek isplati. I kad radite pošteno i tražite tu pobedu pošteno, onda ona dođe kad tad. Možda nezasluženo, ali dođe. Nismo zaslužili neke poraze u minulim kolima, pa onda tako se namesti da dobijemo ovo, gdje je utakmica po meni jeste bila u posjedu lopte u našu korist, međutim je utakmica bila egal po meni skroz i baš lomilo se da li će gost da da gol ili ćemo mi da ga damo. Iz jednog razloga mislim da smo mi više željeli pobjedu, s druge strane bi ušli od neke mirne luke i mirne polusezone bi ušli da nismo ovo dobili danas u neku borbu za opstanak. I to koliko kolega ima sa svojim igračima problema oko te psihološke strane, pošto su u borbi za opstanak mladi momci, tako su mi imali isto određenih problema posle 2-3 vezana poraza da ne uđemo u tu borbu dole i to je opterećivalo našu ekipu. Mislim da utakmica s naše strane mogla se odigra daleko kvalitetnije u pasu, ali ipak ne mogu biti nezadovoljni, dobili smo 1-0, mislim da smo prevalili tu crtu 30 bodova i da mnogo mirnije uđemo u nastavak sezone. Svakako čestitam ekipi Bežani i moje mišljenje da oni jesu u borbi za opstanak, ali odigrali smo sa svim protivnicima i mislim da oni uopšte ne zaslužuju tu poziciju gdje su i da smo odigrali neku utakmicu sa daleko slabijim protivnicima nego što je Bežanija danas bilo. Tako da ja stvarno želim puno sreće u nastavku prvenstva i gotovo sam siguran da će oni obezbediti opstanak.